ćemo se zemati, sad završimo pa idemo. Udahnite duboko i duvac dok ja ne kažem dosta. Ajde, ajde. Ajde, molim, ajde, po drugu. Dobro. Ne zema, idu pičku, vaj ga zema. Bog ne pi. Vidi. Ne da duva me, ne uvuče, veli. Ne da vučiš, nego... Da ovako držiš i da duva.